Ja verujem da je to takođe bilo i emotivno pitanje za većinu evropskih glasača. Ne govorim samo o Srbiji. I nisam rekao da su te emocije negde na nekoj drugoj strani. Ne, govorio sam da nemamo dovoljno emocija da bismo podržali evropski put u Srbiji. Imam sve racionalne elemente, što je dobro. Kada reč o trgovinskoj razmeni, o privlačenju direktnih stranih ulaganja, kada reč o čak ako govorimo o miru, stabilnosti, bezbednosti, tim pitanjima, takođe i sa te strane, ali emocije, kada o tome razgovaramo, ako zaista smatrate da bi Srbi mogli da podru poziciju Evropske unije o Kosovu, a kaže se 22, 27, ne sve njih, znate vi na što ja mislim. To je naš problem, to nije problem Slovenije, to nije problem ni Španije ni Portugalije, to je problem Srbije i to je problem srpskog naroda. Kako da to prevaziđemo, kako da to... Pravo da vam kažem, ja sam... Reći vam nešto veoma lično. Bio sam mnogo radostan kada sam po prvi put čuo o mogućnosti da, recimo, Volkswagen dođe u Srbiju. Mislio sam da bi to zaista kompletno promenilo situaciju i rekao sam mojim kolegama, to bi apsolutno sve promenilo u ovoj zemlji. Ljudi bi počeli drugačije da razmišljaju. Mislio sam da je to bila velika prilika. Onda smo videli da je Volkswagen otišao u Tursku, sada ne idu u Tursku, ali izabraće Bugarsku. Bez sumnje, neće to biti Srbija kao njihovo sledeće mesto odabira. Ali zašto sam ja tako razmišljao i zašto je to povezano s emocijama? Što su ljudi tako pozitivno reagovali na Makronovu posetu? Zato što, a on nije obećao tu neke sad mnoge stvari. On čak nije ni rekao stvari koje ljudi vole da čuju, kada reč o sadržaju onoga što je on izgovorio, ali on je pokazao poštovanje, pokazao je zahvalnost i da cijeni srpski narod. On je uložio nešto svog vremena da nauči srpski, ljudima se dopalo to da vide nekoga koji je tome posvećen na način na koji, znate, ja sam se pripremao da kažem nešto drugačije, onda sam zaista dosta naučio od predsjednika Van Rompuya i zaista nisam mogao ništa da kažem. I tako sam ja danas reagovao, na emotivan način. I tako ljudi reaguju i na Makronovu posetu. Pitajte kakva je bila njihova reakcija na njegovu posetu i na posetu nekih lidera drugih koje oni zapravo vole više od Makronova. Zapravo vole su ga više pre nego što je on došao. Tu se radi o emocijama i možete da pitate bilo koga u ovoj sali. I kada razgovaramo s Evropljanima, da li oni zaista pokazuju zahvalnost i poštovanje? Neki od njih da, većina... Uopšte ne. Morate da rešite pitanje Kosova, inače nikada nećete biti deo Evrope, morate da priznate Kosovo što je moguće pre, dobro. I onda očekujete emocije, da vidite emocije s naše strane. Da li moramo nešto da učinimo? Da, moramo nešto da učinimo, zato što bi to bilo bolje za nas. I... Znate, sam veoma zadovoljan ekonomskim reformama koje smo nedavno proveli zadovoljan sa svim dostignućima koje smo uradili. Danas smo sa MMF-om sve analizirali, svi smo zadovoljni, ljudi su i dalje prilično siromašni, ali daleko bolje nego što je bilo. I kada dođemo do ovog pitanja, ako ne rešimo kosovsko pitanje, bez obzira na koji način, znam da naš ekonomski razvoj neće biti održiv. Ja to znam i znam da ljudi to ne znaju, a oni i da ne žele to da znaju. Ne žele uopšte da slušaju o tome.